ti si krenuo opet na novom kanalu da snimaš za YouTube. Tako je. Okej, znači završili smo temu gde smo rekli ono da si otvorio novi kanal i tako dalje. Ugasio sam i kanal, Otvorio si novi kanal, tako je. I sad dolazi TikTok kao nova platforma. Kako ti... Misliš njegov novi content? Na prvom kanalu. On je ugasili su mu TikTok kanal. je došao i na prvom kanalu? Da, njemu su ugasili kanal. Aha, okej, izvini, onda nisam lepo skapirao. Mi smo pobedili. Ti si tiktoker. Bravo, brate, bravo. Ne, ali... Sad ćeš ti na penalu si sledeći. Ne, hoću, zapravo... Samo sti kurči, Michael. Samo sti kurči. Bomba, znaš što je šarkajte uzrečica. Zapravo ti si otvorio novi kanal i 2021. objavljaš pesmu TikTok smeć. 2020. čini mi se, ali dobro. Ne, 21. ja mislim. Bolje znaš u mene, evo. Mislim da je 21. 21. moguće. Pa znam zato što si me spomenuo u pesmi, brate. Oooo. Meni se mnogo sviđa što u nizu, da kažemo, TikTok smeća, pošto se već zove tako pesma. Nek se pronašamo. Da se, baš. Da si izdvojio dvoje ljudi u pesmi koji zapravo u tom momentu su ono u piku, brate, TikToka, rastemo i tako dalje i nismo TikTok smeće, niti ćemo da budemo. Dobro. To, tako, to mi radi. Dobro, pusti ga, Shark NPC. Klasika. Udri. Svi NPC, brate. Ja sam Goldenito fan, ne znam šta ti nije jasno. Okej, on. Nešto se ložim na zlatnu boju, ali brate, što najgore, ja stvarno živim preko puta Cigan Malo u Smederevu. I znaš koliko ima lavova ono ispred kuće. Rekao je da je ciganski kao ako imaš zlatni auto, razumeš? Jeste, seljački. Ali nije, vidi, razlika između Roma i Cigana što je Rom nacionalna manjina, a Cigan je seljačina. Tako je, ne. Seljak je čovjek sa sela, seljačina je nekulturna, nevaspitana gamad. To je to. Kako beše delinija koju si spomenuo u pesmi? Kako beše? Cirka maj taj, to je salnovi vaj, šćale i vaj, baj. Tako nešto ide, ne mogu setiti. Ne, bilo je baj, kao je Z, ajmo kući, ne, pohvalio sam vaj i bondicima. Tako je. Jer oni su u tom trenutku... I bili smo u spotu. Ono što smo sad pričali o tome da ste prozivali na live-u i to, je što mi sad kao malo konta krenuo da napresi pa neki slom klipova po meni, koji su meni bili slom. Šta ti je bilo slom? Pa ovo sad kao neko, kako ti ide ovo, kao novi trend? Poruka dana. Poruke dana. Činjenice kao. Da, i kao, toliko su random neko činjenice da nisu ni, znaš kao, vidim da gađaš cringe, ali da bude smiješan cringe. Ali gledaj, to je alter ego, ja sam lik koji je kao motivacioni govornik, svi motivacioni govornici su cringe na TikToku. Kao life coach. Ja sam life coach koji ulozi, kao vaj koji ulozi, koji, taj life coach je kancer, razumeš, taj alter ego, vaj pričinjenica je kancer. I on namjerno, brate, priča kancer stvari, razumeš? A jel vidiš ti komentare po TikToku? Ali, šta? Da li vidiš komentare po TikToku? Da li vidiš da su ljudi provali to? Brate, ne zanima me da su provali, ja, brate, snimam za sebe. To je fora. Ali provalili su. Provalili su, brate. Stani, ako ja imitiram Miroljuba Petrovića, neko mora da zna da sam ja Miroljub Petrović. Da, ali slušaj, klinci kao što su mislili da ti je Čale Miroljub Petrovića su mentalno zaostali, tako oni kapiraju. Čekaj, tako isto oni misle da je Vaj stvarno ozbiljno priča te činjenice i da lik stvarno nosi u delo, zašto je to ono zakonski tako sebi usadio u glavu. Ali što mene u tom periodu nije prozivalo više ljudi nego što me hvalilo. Ali mene niko nije prozivao za to. Ne, nema bez... Ako nije, pogledaj komentare. Ko me proziva? Pa pogledaj komentare, brate. Pogledaj komentare. Pogledaj odnos, brate. Prvi 6 komentara si ti, buraš, napiš i pinoš, nema k, vaj, ide gas. Nema pina na vaj. Piše Voštim Jones. Ne, pogledaj komentare. Ja mislim da je možda 2% komentara kao šta veliki reći. Ti jedan komentar napiše, pričali smo o ovome, ima 500 lajkova, znaš da nisi nešto snimio. Nema ni jedan taj komentar. I pogledaj odnos... Stio pare sad, pa ja se gledam pre neki dan. Pa pogledaj odnos... Ne biti su lajkova. Mare Filipović ima 1000 lajkova na nekom TikToku, pa nema jedan. Ja Mare to lajkom izvrištim. Ali ne možeš da porediš to, brate, ne možeš to da porediš. Ja imam neku fan bazu koja je fan baza, brate. Mare ta prate jer je ono, brate... Jedemo Kevu sad, recimo. Izvošti ga, ajde. Ja probukli, izvošti ga. Ne, ja hoću ti kažem da... Šta se cimate oko gluposti, momci, aj iskolirajte. U suštini nije ni bitno, to je već subjektivno mišljenje. Da li neko voli, ne voli... I to slažem, apsolutno. Koga boli kurac? Ali ti kažem da sam tebe i Bondisimu ubacio u tu pesmu, zašto sam stvarno u tom periodu ste mi bili prezanimljivi, stvarno iskreno prezanimljivi, pritom što ja u tom trenutku sam bio u hajpu, povuklo me, nisam imao filter, vidi, prozivao bi Đokovića da mi je se namestio u tom trenutku,